I evo, pričaju, ja se nadam od priče da će preći i na dela i da će zaista nešto da se uradi. Ja se uvijek iznerviram kada vidimo one gomile smeća pored puta, divlje deponije na sve strane koliko hoćete. I o tome ću i da krenem, sa time ću i da krenem razgovor sa mojim narednim gostom, jer smo malo, dok smo gledali zajedno ovaj snimak, komentarisali kako, eto, kakva je slika iz naše zemlje. On se zajedno sa svojim planinarima upravo vratio iz Bugarske, bili na Vitoš i na Musali, tamo potpuno drugačija slika. Moj gost danas, Miroslav Dokman iz Planinarskog društva Preslav. Miroslav, dobar dan. Dobro mi došli. Dobar dan. Hvala na pozivu. Jel sam lepo ja sad ovo kazala? Skroz drugačija slika kad pređete granicu, jel? Da. Ako ste pomenuli Bugarsku kao primer, u Bugarskoj je planinarenje najvažniji sport, popularniji od fudbala, od košarke, ali Bugarska država oko 100 godina već ima tradiciju kako iz svog budžeta ulaže i u planinarsku infrastrukturu, uređenje staza, izgradnja domova, ali i u promociju po školama. I to na neki način je stvorilo tu dobru osnovu da su planinarske staze u Bugarskoj potpuno čiste, dakle nema nikakvih otpadaka, i svako ko krene tamo već u sebi nosi tu potrebu da ostavi onako kako je i bilo. Nema divljih deponija daleko od toga. Da, vi prolazite pored sela, ali tako dok dođete do toga? Ništa od ovoga što smo sad u ovim kadrovima videli. Bukvalno je sve čisto. Dakle, ako je prirodno okruženje, onda tako i ostane. Naravno, sve te službe su jako dobro umrežene, dobro organizovane, te naravno u tim naseljima redovno čiste otpatke, dakle smeće, ali sa onih mesta gde to treba odlagati, a to su kontejneri. Jel Bugarsku sada gledamo, Miroslave? Ne, sada gledamo ono što će uslediti. Aha, gledamo Vlasinu, dobro. Sa Vlasinskog jezera, sa planine Gramade, pošto se očekuje međunarodni uspon na Gramade, jedna od tema ovog razgovora. Jeste ovog razgovora. Ajdemo onda, kada smo već sa fotografijama na Vlasini, da krenemo sa tim. Međunarodni je uspon, je li tako, narednog vikenda? Da, u subotu 8. jula. Domaćin i organizator te akcije je skijaško-planinarski klub Vlasina iz Surdulice. Po 11. put se organizuje, već ozbiljna tradicija, ali sa interesantnim konceptom da se na svake dve godine menja odredište. Dakle, egzistiraju paralelno planina Čemernik, neposredno u blizini Vlasinskog jezera. Tako je. Recimo, malo zapadnije od jezera. I severoistočno od jezera je planina Gramada. Sada je na redu planina Gramada. Ona čini mi se malo onako oštrije, taj uspon, jel? Ili mi se samo čini? Nije. Oba uspona su sa malom visinskom razlikom. Dakle, uspona Čemernik je sa 1250 na 1638, a ovde se sa 1250 metara, što je visina onog puta iznad Vlasinskog jezera, penjemo na dva vrha. To su Mali Vrtop, on je visok 1685, i Veliki Vrtop, koji je visok 1721 metar, i to je najviši vrh na planini Gramadi. Ono što je osobenost planine Gramade jeste da u nižim delovima dominira brezova šuma, to je šuma Bele Breze, što je zaštitni znak Vlasinske visorani, Vlasinskog kraja, a gore je ogoljena, tako da je i lep vidikov. Dakle, vide se sve te planine oko Vlasinskog jezera. Pre svega se vidi Vlasinsko jezero kao na dlanu sa svim onim zalivima, plovećim ostrvima, onim većim ostrvima, poluostrvima. Vide se i planine mnogo dalje, kao što je planina Ruj na granici sa Srbije i Bugarske. Vidi se Suva planina u okolini Niša i Zaplanja. Da, da, sa Velikog Vrtopa se zaista kao na dlanu vidi dobar deo Srbije i Balkana. Dobro, i sada to je namenjeno vama, iskusnim planinarima, ili bi ja, recimo, da pođem, mogla da izađem na neke od tih vrhova? Naprotiv, koncept te akcije, a učestvovali smo davno, davno, 2013. u pokretanju te manifestacije, je takav da je izabrana laka staza, da može svaki iole spreman rekreativac da izađe na te vrhove. Dakle, dužina staze u oba pravca je 16 km, ali su visinske razlike male. I ovo je prilika da pozovemo naše gledalce da se priključe, pošto za planinare i rekreativci iz Niša Planinarsko društvo Preslap organizuje odlazak na ovu manifestaciju. Svi detalji su na našim stranicama, na sajtu i na Facebook događaju. Dakle, bitno je znati, subota 8.
juli. Mi ćemo iz Niša krenuti u 5:30 i prijaviti se organizatorima, okupiti se na raskrsnici za selo Polom, odnosno Mahalu Polom, odakle će i krenuti taj uspon. Oni kažu, naši domaćini, negde oko 9 sati će se krenuti, a popodne, po silasku sa Gramade, bit će upriličen i kulturni program i besplatan ručak, tako da svi mi koji budemo krenuli ponećemo i pribor za jelo i posude. Znači, ne treba ručak, samo ovaj nešto onako da se čokoladice ili... Samo čokoladice i sve to. I voda. I, da, naravno, voda, pošto su letnji uslovi, malo više vode, 2 do 3 litra, sasvim dovoljno. Miroslava, treba da se, ja znam, Vlasina i leti bude hladno ponekad popodne. Naravno, ali prognoza kaže za sada da će biti nekih 15 stepeni na Velikom Vrtopu, što je ipak 1721 metar. U podnožju će biti i više, a akcija se odvija nekako u najtoplijem delu dana. Ako krene u 9 sati, završit će se nekde oko 15-16 sati. Ne mora jakne da nose ljudi, jel? Tanja, jakne uvek treba da budu u rancu, kao neka rezerva za svaki slučaj, ali tokom kretanja po ovoj prognozi, a i prema našim ranim iskustvima sa Gramade ili sa Čemernika, jul je mesec, nije toliko hladno tokom uspona, prijatna je temperatura, ali zato ambijent izuzetno lep. U ovo doba svo ono lekovito bilje procveta. Da, mogu da zamislim kako miriše tamo. Na Vlasinskoj visoravni, na planinama koje okružuju Vlasinsko jezero. Sve je onako u punoj zrelosti, a samim tim to dodatno motiviše i privlači, a motivisat će nas i to što na ovu akciju dolaze i planinari iz mnogih krajeva Srbije, zatim okolnih zemalja kao što su Severna Makedonija i Bugarska. Sve je to blizu i tu uvek bude i lepo druženje kao dodatna komponenta. I naravno sada moram da kažem unapred da se zahvalim na svemu što Skijaško-planinarsko društvo Vlasine i Surdulice radi na pripremi, organizaciji, promociji ove akcije, da podržimo i jednu damu na čelu jednog planinarskog udruženja, to je Tamara Ristić. Dakle, eto, na jugu Srbije imamo i damu koja uspešno vodi jedan planinarski sportski klub, kao što je u pitanju Tamara Ristić u Vlasini i Surdulice. Da dovedete nekad kod mene. Vrlo rado. Kad dođe ovdje u Niš, ne treba vam dva puta reći. Moji ste gosti, tako. Neka uspe ova akcija i imat ćemo što da pričamo. Miroslave, međutim, za Vitošu i za Musalu je bila potrebna jakna, jel? Da, utisci su veoma sveži, utisci su najpozitivniji. Ostvaren veliki uspeh, jer Planinarsko društvo Preslap ima tu osobenost da organizuje masovne akcije. Dakle, ne libimo se. To jeste teško, velika je odgovornost, zahtevno je. Međutim, mi smo to prihvatili i po tome smo prepoznatljivi. A ovoga puta u pitanju je bila i masovna akcija, ali i visokogorska akcija koja je trajala 2 dana. U subotu 1. jula smo se penjali na planinu Vitošu iznad Sofije, a u nedelju 2. jula smo bili na planini Rili i popeli smo se na najviši vrh Balkanskog poluostrva, dakle ne samo najviši vrh Rile, Bugarske, nego i najviši vrh Balkanskog poluostrva, to je Musala, popularni kros sveta. Još jedna komponenta tu postoji, kada posmatramo okolinu Musale, to možemo reći u nekoj geografskoj karti šestarom da opišemo krug, u prečniku od 1000 km oko Musale na sve strane ne postoji viša tačka. Prva viša tačka na zapadu Evrope je Etna, vulkan na Siciliji. Dakle, kad se nađemo na tom mestu, to ima zaista veliku simboličku vrednost. Da i vidi se, jel? Ko zna dok se sve vidi? Apsolutno, pola Balkana se vidi. Jel da? Mada su imali oblačno vreme u nedelju, te nisu mogli nešto previše da vidimo. Ali s druge strane, kada već pričamo o Musali, najvažnije je da nije padala kiša, iako je bila ozbiljno najavljivana na ovim sajtovima Meteo instituta. Gde god smo otvarali, videli smo da će ili više ili manje biti kiše. Srećom. Nije je bilo, jel? I hvala im što su pogrešili. Što znaju oni da pogreše. I sada su pogrešili u našu korist. Bilo bi nezgodno da su ne vidjeli sunca da je udarila kiša. Tako da nije bilo kiše i zato smo imali sve
preduslova da se popne ona Musalu. Jedan od preduslova bila je i uspešna aklimatizacija na Vitoši, gde smo se u laganom ritmu popeli, to smo išli zimskom stazom koja nema strme delove. Popeli smo se na tri vrha Vitoše, to je onaj klasični put uspona na Vitošu. Černi vrh, on je visok 2290 metara, to je najviša tačka Vitoše. Zatim Goljam Rezen sa 2277 i Malk Rezen sa 2182 metra. I dosta ljudi se popelo na Vitošu. Na akciju je krenulo 50-oro planinarki i planinara i svi su se popeli na sva tri vrha Vitoša. Dobro. Dakle, tu je bio učinak 100%. Naravno, to je iziskivalo i jednu odlučnost i posvećenost samih učesnica i učesnika i dodatno opterećenje za vodički tim koji smo činili profesor Vladimir Mitrović i ja, ali smo se prihvatili svega toga i verovali smo i u našu družinu, ali i u nas same. Još jedna bitna okolnost je što smo bili smešteni u planinarskom domu Hiža Musala na 1840 metara i kada se posle nekoliko sati planinarenja još i noć provede na toj visini, to odmah znači da ćemo biti spremni za nijansu, spremni za one izazove, jer ipak mnogi od ovih učesnica i učesnika su se prvi put odvažili da krenu ka Musali. Imali smo tu i naše školarce, moram da ih pomenem, naši junaci akcije, Strahinja, Ilić i Novak Mladenović, naši školarci koji su se takođe 100%. Šta kažete školarci, na šta mislite? Osnovna škola ili srednja? Početak srednje škole. Početak, pa dobro, bravo. Da, sad je raspus u stvari, da sad i nisu školarci. Bravo, da. Ali svaka čast na tome. Što se tiče uspona na Musalu, mi smo se, kao i uvek, iz sela, iz turističkog centra, ski centra Borovec, pomogli žičarom. Sa 1320 se popeli na 2369 metara, što je velika pomoć, ali na neki način i rizik, jer ta žičara ide za 25 minuta i prelazi preko 1000 metara visinske razlike. Što nije dobro, jel? To nije dobro i zato je potrebno nekih 15 minuta ostati gore, na vrhu Jastrebec, prekontrolisati, biti iskren ukoliko neko ima te gobe, da odmah to prijavi. Šta su te gobe? Ne možda dišeš? Da, bome. Ti prvi stadijumi neke blage visinske bolesti, recimo vrtoglavica, mučnina, ne bi to trebalo. Retko se dešava. Retko se dešava da na visinama ispod 3000 metara neko može imati te gobe, ali se ipak dešava. I zato se uvek daje tih 15 minuta da vidimo u kakvom smo stanju. E, sada, neko je možda više verovao vremenskoj prognozi, te je 13 njih odlučilo da ne ide do kraja. Aha, odustalo. Da ne ide do kraja, ali opet nas 37 je izašlo. Pa dobro, i to je dobar broj. To je izuzetan podvig i što se tiče samih učesnika i što se tiče nas kao organizatora. Kažem, prepoznatljivi smo po tome, trudimo se da budemo, ajde da se našalim, da budemo najbolje, da imamo primat u organizaciji masovnih akcija, ali da budemo još iz perioda u periodu još i bolji. Da stalno težimo ka napred, da usavršavamo i organizaciju i vođenje. Dobro, odlično vi to radite. Prvo, dajte rekreativcima mogućnost da probaju. Nikad ne znaš da li možeš ili ne možeš dok ne probaš. S druge strane, vi ste ozbiljni planinari i učestvujete na nekim ozbiljnim planinarskim akcijama. Jeste, iskustvo govori iz nas. Ja sam sada imao priliku da se po 37. put popnem na Černi vrh, a 18. put na Musalu. Na Musalu, tako je. Moje iskustvo govore da je tu bilo i zimskih uspona, i letnjih uspona, i uspona u idealnim vremenskim uslovima, i uspona kada bi se vreme u trenutku promenilo, jer to su visoke planine. Ja govorim i o višim planinama, nije to samo Musala i... Jeste, i naravno uz podršku vodiča kakav je profesor Vladimir Mitrović, koji je naravno se školovao i radi profesionalno kao profesor sporta i fizičke kulture. Naravno da oni detalji koji bi možda nekome promakli ovoga puta, ne, uz podršku takvog čoveka svakako da sve ono što je bitno i one sitnice koje su vezane za bezbedno kretanje grupe i za funkcionisanje organizama svakog od nas, da to mora biti vidljivo i jasno. Da.
pošto se približavamo kraju, do kraja jula, šta nas još čeka? A o Araratu ćemo pričati kada dođete. O Araratu ćemo pričati, to je ekspedicija koja nas očekuje krajem jula, početkom avgusta. Pričat ćemo neka sve proteknu najbolje tako vredu. Tako je, nećemo sada. Da našem gradu podarimo još jedan sportski uspeh, što ja kažem, epohalnih razmjera. Jeste, biti na 5000, vrhu preko 5000 metara iz godine u godinu. Zaista da je neko ranije to najavljivo da možemo, možda ne bismo verovali, a evo sada verujemo sve više i više. A što se tiče redovnih aktivnosti Planinarskog društva Preslap, rekli smo 8. jula smo gosti našim prijateljima iz Surdulice, Međunarodni vlasinski uspon. 16. jula odlazimo u jednu rekreativnu akciju, sasvim laganu, na Staroj planini gde ćemo posetiti kanjon Slavinsko grlo i popeti se do Kraškog udubljenja Ponor iznad sela Dojkinci i otićemo i do vodopada Tupavica, dakle na lagana šetnje, možda nešto izraženi uspon, ali ne toliko strašno do Ponora. Zatim 23. jula imamo akciju na Divnoj Gorici, to je vrh na Suvoj planini, u ataru sela Mokra. Ovoga puta ćemo ići letnjom stazom, koritom, nekadašnjim koritom Mokranske reke, pošto je ona izmestila svoj tok. 29. i 30. imamo dupli program, imamo jedan visokogorski izazov na Durmitoru u Crnoj Gori, dvodnevna akcija gde ćemo se penjati na Crvenu gredu i na vrh Prutaš. Ali takođe 29. pošto je zadnja subota u julu, tradicija ponovo, idemo u goste našim prijateljima iz skijaško, odnosno iz planinarskog biciklističkog kluba Zmaj Saradana iz Bojnika, 10. jubilarni međunarodni uspon na Radan u čast Ivana Kosančića i naravno od 28. jula do 4. avgusta dvojica nas iz Planinarskog društva Preslap, gospodin Darko Žarić i ja, učestvujemo u velikoj ekspediciji pohod na vrh Ararat. Tako da je program bogat i imat ćemo o čemu da pričamo i kada se vratimo sa svega toga. Jeste, kada ovako podignete zastavu Srbije i Niša damo na Ararat, znam da to radite, ja vas čekam onda ovde. Doći ću, dužnost nam je kao građanima Niša da istaknemo zastavu grada Niša. Jeste. Hvala vam mnogo, zaista što ste danas bili moj gost. Hvala i vama na pozivu. Miroslav Dakman, Planinarsko društvo Preslav, moj gost. Danas bio muziku, slušamo u nastavku, pa se vraćamo.